Давайте се Аз си покушвах си. Той ще будеш ми бати. Вази искам Мало Samo mi rado, onda samo pa skupite. Не би вас. Pa skupite, nama ne gine. Ovo se piše. Nema brisanja. Koliko? Kamera ne malo. Svi motori oni se stoji. Čekaj ja. Čekaj ja. Čekaj ja. Koliko? Veri. Koliko je ljudi? 9-3. Bravo, lan, bitno. Ajde, diži. Ajde, diži! Ajde, ja ti ga sad. Nema šanse. Daj Nema mu šanse. polno. Ajde bre, nek ja šanju malo jedna tamo, brate, niste skupljali. Priča nije, bre. Ti si sedeo da pio. Ja sam igrao za stare ekipu, što tamo. Ja sedim već drugu partiju. Da lupaš, bre. Sad si skupio. Skupljamo malo. Ja tamo vodovinu. Aha, da skupio, kad sam igrao i to nisam. Ovo je čilo, ovo je. Koliko je zbog kolera? Ljudi, idemo posto po pivo. Jedan put na kopiju po to. Sad mogli ovako da igramo to? Kao? Ovo je bilo spadanje. Stane mogu futbaleri da bude. Niste loši? Pa nije da nas Samo možda bi sve bilo dovoljno, ja nisam smežu ako išli ovo. Jeste vidjeli ono? Ne znam gdje koliko bre. Imamo dekor? Ima. Koliko je? Zašto uzmeš tem konde? Filter su ništa. Treba filter, ali ne stoji. Nema. A od druga lepo kad mu dajem to. Ovo će sad ide na YouTube, pusti se blokat. A stvarno ide na YouTube? Nisi na, ajde. Gledaj. Ajde bre. Ajde, sad Što da, buste da vidi, laki. Odrali. Može, ajde. Ti si više, pa nemam više, ali mogu ja sam. Bežiš od udarca. O, pičke. Dobro je! Znači! Da se more vidi. Ajde bre. Ajde, ovdje! E, Deo, nemoj da se praviš, da nisi vidio. Daj tu vodu tamo. Pićo bre, idi samo sedi tu neće. Daj vodu, mi se sjeranjamo. Seranja. Vidim ti ranovane. Evo je. Če je neko dačko ovdje da proba? Ja ne krenem stolicu, a? Se pita kako se zove na buba, obač. Obač. Voću, pazi stolica, pa ja. Nemoj se. Nemoj ću baš pola. Ja sam udario dubu. Dario strukće, ajde. Dobro! Visi. Bum! Visi. Što pazi glava? Aha. Treće. Grazie. Ajde vas dojti jedan. Vidi cijelu tehu. Cijelu tehu sediš. A pa jebi ga, ja kad sam izgubio, kad sam pauzirao drugu stranu, sam skupljao. Na treći nijedno nisam. Evo mu ako vam padne pored brzenja. Što nisi dao pres. E sad znamo sa čim. To nije?
Ovdje veći čut da će odlučiti. Laki. Evo ga. Bravo! Nije ništa vidio! Brate moj. Molim te. Aha. Napio sam moj kolega. Ujebote Ovo je koleno. bilo Oj, namerno! hodi napolje! Ovo je bilo namerno! Neće izlati David! Ahaha. Da li šta ga povredim dok je futbaler, vidi si futbaler. Ujebote. Stvari futbaler. A si me lupio koleno. To si ne bi uzeo sad. A, to da. Imate boli naravno 2 dana se ne pogledaju. Neće, David. Ajde, 3 dana bolano komentaciju smo boli. Ajde, mi se vidimo. Pa vidim, tvoj igrač kuka, kuka mogu. Kuka, bre. Ko kuka, to je jaka noga. Ide. Kamere sve snimaju, a imamo pole. Ajde, ajmo. Ajde, jebi ga topi što? Dobre. Idemo. Šlapjan da padne vode u oči. Ne pa boli me. Apa, nisi loš. Koliko? Malo još. Imamo 6. 0, brate. 6. Ajmo, imate 2 do 13. 6, 10. Koliko je? 10, 6, ajde. Dobre, 10-6 bi. Imaju 11, 12. Nemaju strane da menjamo strane. Menjamo strane. 11. Trebali smo da menjamo strane. Imamo kako cijelo. 11, 6. Vidim ti da mene. Stani, čekaj. Stani, ima ti me grzbu, čekaj. Zanima nas. A mi igramo. I našeg Davida. Ajde igramo, rekao ajde. Nisi loš ti, ti imaju. Dobro, upaj se ovo. Baci ja sebi. Vidiš li da ovog drugog trenera? 37. Bravo! Nisi ja ti nema već! Krije se aktivira. Šta Kenjo? Treba ne skriješ, ne ja. Može? Znam šta rade. Treba će pismo ovdje. Ne, oči tamo, stvarno. Kaka treća, ne damo se Volite mene. Jesi Bosni. Ne, šta da Kaj, gospodin? Ajmo. Ajde, jel čini? Koliko? 14-6, evo. Igrati ga? Ljudi vam si igra. Može. Ajmo. Bravo, Andrejiću. 3, 5, 6. Držim vas, ajde. Ajde. Bravo, ajde. Koji čak? Uvacio je, brate, strano. Uvacio sam, brate. Uvatio je ovako. Onda nije teo, on bi udario. Lazo, kad se zarađe lana, to... Ajmo da to pravi. Ojte, brate, da mi... Ojte, Aki. Ajde. Aki, može. Aki! Evo malo po ovoj kad već prskate moje. Ti smiješno ti. Ajde, ajde, go. Baču u bazen, a? Ej, diži. Da nije blok, ja sam se sjepi, da nije sam u vremenu. Ajmo, šta čekaj, na sam nismo. Udri! Ovo nema Aki. Nemo me jebeš. Ja gledam da vas uvijek imate koliko, 16? A buga, leđa ovako.
17-10. 17-10. Nema više, sad ću vodu da bude dok... Bare. 17-10. Ja dok ne pojem. Jebem ti nešto mu ujedak. Jedan opak bre, sorry. Evo ga, Lazo! Lazo, odličan. Teme i sviru. Sam ja. Kako udarim u ruce. To se zgodili me. Bačo. Bačo nije. Nije mora, považi. Ajde, stavi. Što ono ti to može? A može ti? Može. Ajde. Vidi, to se može. Ajde, Lazo. Ajde. Evo ga. Ne bojte, na sledeći si kući. Ajde, bre. Lazo se bacio. Ajde, daj što. Šta le? Pazi lopta, ne? Čekaj, stani ovdje stavu. 4 znači. Kako 4? 18, 14. Koliko? 17. Pa 17. Ja dižem, odmah dižem. Lazo, bre, reaguj, bre. Imaš reakciju, tu mrtav konj. Mrtav konj, nema. Može, ja. Ja treba da vam kažem. Ajde jedan bre. Nemamo sad spravo. Evo ga Šić Filipe. Filipe, neću mi zađe mi žudera. Lazo. Zađi mi zbuzeli. Ajde. Evo. Gledaj ga! Držim. Ukriju ga, stavio ovako. Ajmo. Ajde, uništimo. Koliko? Ajde, Ajde, Dobro, 10, 4, 8, 5. Ajmo. Vam došla? Nešto mi idu uz nogu. Ne može. Ajde, Nešto mi idu uz nogu. Daj, 5. A, uč. Odličan. 8, 9, 7. Ovdje sva ovaj četnić. Ej, spušno te, daj. Pa ne pritiskaj, bre. Ali, kao se pić. To pampor pa kad kaže tebe dojevate. Da se skivo. Uš. Prošao je ušao. Malo iz zuba na ovaj. A malo zunu kad se lazo basu se dojeva. Daj mi se ljeti. Se nagne da dovatim opet. Ajde, zbogaj. Ste pobedili. Ne čujem se. Devet. Koliko je 10? Ajde, blokio. 9-7. 9-6. Došli, 9-6. Ajde, ozbiljno sad. Lazo. Si lud, Lazo, majke. Samo Ne bude me strašno. Ajde, sino, ne mogu baciš u Hvati se im. Ideš pravo. Nećemo da odemo šalo. Neće, ide. Šta je šalo? Protiv... Ajde, bre. Ko je šalo? Ej. Dolji mi ljubi. Kuvaš ti pa strada. Može. Kako smo Ja uletili se za sam. Ajde,
Evo! Jesmo, jesmo. Danas je pojem! Ajde, bre, 10 Čekaj, uđe ovi ga! 10 točka. Kako 10 U ovu vodu ti je to. Ajde, pobijemo, ajde. Nešto. Biću bre. U list. Malo prvo prstu sad do misla, gledaj. Kako se uđe, ona se riješa. Stani u sebi što ovo sjena se jebeti. Stegne. Ajde, ne znaš. Ajde, ajde, go buti. Ajde, čekaj, stavim glavu. Ono što uđe, brate. Sino. Koliko je stavim glavu, misliš? Go. Čami. Ne, koliko je? Čami bre. Čami. Pazi. Neću Čami, ovdje beži. Daša, naš Evo ga Mića, Mićo. Neću Čami da se druži. Čami, dođi. Dobro. Evo ga, bre, čoveč. Ti. Daj si tam. 11, ne. 12. Stojim ne piku. 12-9. Ovo je vreda. Alo. 12-9. Kakav si demboš. Ajde. Kada ti? Bum! 23. 13-9. 23-9. Bog, dalje! 20. Daj mi. Evo je. 3-0. Rašu. 3-0. 12. Oj! Da je bilo Čami, mene zajebo. Što mene prati? Ako nešto mrzim Bog. Sad ja. Rašu, što bre ostane mi mačku? Popisi gledaj. Gde popisi? Ubi goli bek. Ne, I ovdje goli. Pazi što se spuni prsti, ima ih odvojiti. Ne mogu ih spomeru uopšte. Vale. Jako ćeš gubiti. Ajde. Koji je rezultat? Ti širi ti pola sata jebo. Ajde. 23-20. Ajde. Ovo je bio troll. Daj Daj ja ja trenem, trenem. svi poganjeni smo. 24. 24. Ja ne vidim gdje se rira. Pusti! Bum! 20 ti pomoći cijel teren. Račkić. Sada gdje se najče? Debne najče. Nije teško. Da ti gre samo staviti. Ko to rekao? Kad rekao? Čak si uzman pazim. Vidio ko je? Moraš skočiti njena na glavu. Ajde malo ruku. Ajde lopta. Užiš pravu. Ajde lopta. Šta tam bre? Ajde, moći loptu, ajde. Šta si šel tamo, jeli, a? Može, lak si. Di su nam prodili ljubav. Ajde. Ja te što mislim. Beži, ja ću. Ja ću. Ej, to je vas. Neš, nadan. Bravo, baci loptu. Ovaj čit snimlju. Bravo, bilo vaše, na drugo nema na prvom slednju. A, lepo. Pusti. Prvi poen! 1-0. Tako kurac. Evo. Koji refleks tu. Ojde. Nemoj sad će ovo. Nešto mi do nogu, a? Onda. Ne si vidiš ti.
Nepravilno sjediš. Majke mi važno. Nema što veze. Stojimo kibata, ne. Opremri. Ajde, ajde. Zanula. Idem dalje. Vojska na dve. Našo! Jednu stvari. Urio sam se. A moj brat, ja baš da promenim i da zakucam. Šta? Kako ću budeš ovdje? Ne znam što. I u pola 5 ručno se vrati. Ma dobre. Ručno to je da sam uvijek. Brate, važno posao. Brate, ako će da ideš, brate, Ja rekao sada ću ideš do prodavnice. Ja, sve molim te. Sve servis ide. Ajde, a i on će da idemo za jedno sad. Prvo si je vratio. Ajde bre, vlado bre. Samo na prvu listu. Kako 3-2, bre, kad ste dali poen? Sad dali poen. Kad? A sad ja... Servirali ovdje gdje si ti, ali ti si bio vamo. Ja sad za sebe, uz prve sebe. Ne vali se. Evo, važno. Brate, ali nismo bili na terenu. Ali ovdje ja se... Pa daj Valdo, daj Kuzarva, ja. Dobro, to ne možda steniš da ona ako pada ovdje će padne tu, neće padne s mnom. A ja što ne uvatiš? Mogu se. A ja sam se ga dovatio za ruku. Budite od strane, Božine. Tam sam vrlo smo se plebo malo prilično. Čekaj što tu ubaci. Ajde, idemo, ej. Ajde igramo. Ja nešto ko jem. Ti da neku teretanu. Naša bre, ej. Naša bre. Naša pojem. Ajde, da ne padne napolje. Ja se mora se. Ajde, ne seri, koji pre toga smo uzeli. Nemoj tako. A, zo! Tako je, Lazar! Pređe, 6-5, ajde. Dobro, idemo, Davide, idemo. 6-5, ajde. Ne možda je bolje. E, čao mi nadam. Daj bre! Znam te drugari. Garam u vas svi. Tako Lazo, 6-5, bre! Samo tak, samo tak. Lazo, bre, šta Lazo? Lazo, bre. Arizona. Arizona Cardinals. Touchdown, Arizona Cardinals. A touchdown, Dennis Titan. Touchdown. Moram sad spremim. Na sebe, sam ću da nas... Kako 7-6? Ajde, brate, ajde, kao oni su na ovo, ej. Au, pipno, Treći je ruka. Evo ga. A da poglopi oči kao smeš. Ja nisam pipno siguran. Meni vidio posle izgubi, ja se više. Jedan po jednom uzeli Trojicu ih pipnulo, nije jedno. Ja mislim da pipnulo. Pipnulo Filipa. Jurgo te lopta. Ako nisu na celu ruku, ovako da vidim, baš što sad. Pusti je bre, kad ide na mene. Tako je bre, 9-6 bre. Posle mora da pogledamo nema filmov ko je slagao. Paneta u glavu 2 puta za redom od Davida. Ja ću imam i dalje. Davi, 9-6 za nas. 9-6 za nas. Kako ti ruka? Super. 9-6. Kako bre 9-6 bre sad? Ajde, da ne povedemo. Niko nije ispao.
moju stranu! Tu! Daj, ti idemo zbog sebe. Daj, bre, zbog sebe. Baci nama, samo digni gore. Baci mi ovdje, ja sam Digni gore, samo gore udari. Može? Može. Može! Šta ne ja? 10-9 za nas. Lopamo se u Bethfield. Drni! Ajde! Ništa to bre. Rašo! Sapliči se u vodu. A si napunio lavo? Napuni je dobro, da je. Mene je strano. Baš tamo. Pazi vele luda. O daj, ovo je nošeno, brate. Ovo je Nije možda ovo ovako smiješ ruku, ja? Hej, 6 puta. Koliko to mogu ne dizati? Ajde, malo dobro, daj ovaj se ne dobio. 12, vi ga raši kopiš mesti. Aj bre, prelazi se mi dalje. Moj ne prvi, moj ne prvi. Moj ne prvi. Tako je, ja. Samo ja što mi ti Trijera. Samo zato što niste igrali ni prvo. Ja. 12 i 9. Čekaj, Lazo. Sad. Ne, Nije. Niza sa njim da hvati. Lazo, nećeš moram zato da dođeš. Vode jedan, 312 strana. 2 ovako ne može, ljudi. Kabrin? Ne može. Spada. Ja ću što zovem kad završim. Vidim koliko će ostane kod se vratimo. Nećeš malo bude za njega. To si meni činilo kad se sebe. Lazo ne može ne. To, brate, nije ti ovo za kucavanje. Košarka. Pa daj mi! Već ne može na košarku. S moje strane radi skaču na tvoju. Pusti! Evo, go, gledaj. Nema to Kuvanje. Dvije ruke sme da daj malo polazi. Ovako udarim. Vole sme da se na sve. Touchdown! Arizona Cardinals. Sad, na primjer, Filip meni digne. Ajde, pa skoro. Dvije ruke, brati, ubio. Ali evo, udarimo. Ne ubatim. Oni pitni ovako. A Raša skoči, Daj, vrši, kad se reći. Što će trebalo da pipa? Ej, Azo, svi na mjesto. Ajmo. Lipki šičme i sleži. Eno, popa je ovdje ovako. Moj način napravio sam jedan naš pojel. Brate, bacio se na Da, vaš pojem, dajte mi. Ne servirao na naš pojem. Pa nego šta je, bre, došao u Ljoku. Pa ne može.
Lazo, ti si zaključen, gledaj. Dobro, ponavljaj, ajde. On je popao dalje. Dobro, ponavljaj, ajde. Ne, a moram da ponavljam. Ajmo, loptu da se. 15-12, dalje. Evo je. Patel, Lazo, shvatio si možda. Nisi trebao da je diraš. Lazo, a sve gledaš? On ti na mjesto će Dobro, ajde igra. Ne igra. Ja sam da igra. Vidi ga, brat, gdje je zakačio. Si pedofilica. Lazo, Sale, igra lovo. Sale igra lovo. Ajde, ubijem Lagano. Evo ga, Lazo. Tako je! A Laza šta kripa? Pečarica. Dalje ga je šuti, gledali, brate. Evo ga, prešlo. Lazo, čavo, sumone. Dalje, Bravo! 17 koliko meni. Bravo! Koliko? Ja. 17-6. Ode za bilo. Nije previžno za David, evo kaže da sam odgledao da ovaj pampur tu. Pampureze! Video, brate, on nije navija. Ovo tu uzim biciklo. možete da biciklu sad Idemo. Znači, za to si dao pojeg, samo da bi mogao ti uzmem biciklo. Idi, bre. A za toga mi rekao da je pustiš. Ne, nego stvarno da je. Daj mi klajki reći. Ja ne od toga ništa. Alo bre! Ajde! Igraj bre! Ili ti, ti ja, sve bre pipu. Ojte na prvu. Nije mogo, Može, ajmo! Vata noše na uzorio sam je. Ajde! On je naše. Pa znamo. Ajde što? Ajde što? Nenade! Nemoj, Nenade! Daj, skok bom priliš! Ajde! Pusti! Dobro, da vidim da se bez zakačilo. A ne vidio kako zakatila ovdje. Vidio, jeste. Dobro nije. Jeste. Nemoj da nosiš rana. Zakačilo mi. Nosi stvari. Zakačilo mi. A će vraćaš se, no? Nije bre vidio, ajde. Andrejču, zakačilo mi. Stavi ranu skao. Evo, vidiš da jeste. Kako budemo? Evo, Andrejču da jeste. Nemoj da mi uzimaš biciklo, pa neće se vraćati. Beži mi to. Če se vratiš normalno, čekam te ja. Zakačilo, skoro. Čekam, daj ti loptu. Zakačilo. Ajde, sad za loptu. Ne, ne učiš se sebe. Dobre, ne učiš. Deset sedam. Mi se vidimo. Zakačilo. Daj loptu. Evo to. Baš. Misliš mani nije. A Bane, skloni mi telefon sa sunca, brate. Andrejču, izvadi one moje stvari, brate. A? To bilo? Zašto? Ja sam servirao, ti si sklonio. To sam bilo? Ja sam rekao, može ti ključ glavno i telefon. Ajde, da se stavim dalje, ajde. I ti kreni na cilju. Bašćan. Izvadi mi stvari.
Telefoni i ono, modela. Stičarski malo je kubičan. Vidi go! Ni prebacio. Ajde, krije, brate. A vidi da stigneš, brate, nemoj da krevet. Kažeš, zime prešće da se vrati. Diži što ti brutalno prije. To si bilo latko, ja ti pomno. Ja sam samo vidio. Evo Lazar, crmi je. Ali to zaradi više kao. 22 se radi. Nije. Andrejiću, ajde brzo staviš to. Ja to i doći na ovu rekao, dobro? Dobro, ja sam stavio. To je sve. Gaj sad? Jer ga laziš. Ajde ti ja mogu kreći. Dobre. Tebi. Sutarski šišan. Gaj, buđi. A mora idemo da skupimo da... Dobre, sutra u petak. Pa sutra je petak. Ja idem. Nemoj. Ajde. A gdje imamo šišu? Ajde, još dva pojena. Dva pojena da za nas. 21, ajde, 20. Andrejcu, pričekaj, možda svi idemo zajedno. 23 Ne idemo, ne idemo. Mogu moraš uvijek. Bravo. Sigurno si. Ajde. Ajde. Zapito. Može. Pusti je! Igraj, ajde. Pusti je, be majmu jedan! Ono, igra, ajde stavim. 24-18. Ajmo još jedan pojem pa da povedimo. Još jedan si. Još 22. Ajde prvu. Ovaj na drugu. Evo je! Ne, ovo ne vređeš, neću. 24-18, ajde. Da. 19. Ne, ti. Evo je, Lazo! Zakrilo video. 4-0. Ovo je bilo unutra video. Ima Andrejić. Bravo, Andrej. Ajde. Pusti! Pusti! Udari! Ajmo dole! Gdje ba taške? 24 je bre! Ajde sad idi. 24. 4, Lazo, taš! Ajmo svi! Ajmo ti vedemo bazenu. Samo moć. Rani svi. Samo pobednici zaslužuju ovo. Ali to ti kažem. Hoću, pa to ti kažem iz dolazi. Nemojte više ovo da ljuljate. Sad ovako se naslonio šire. Sad ladno. Nije, brate, čini ti se mnogo čilski. Javite se kameri. Ej, kamera, ej, pozdravi. Da, ne tako. Idu svi, bari u frut. Bari u tako. Nemoj mnogo. Šio sam se, nemoj. Ja kad je svi što mi kažeš? Šio sam se, bre, kako priješ. Idemo jedan. Bare u ludu, Baš mi pravimo to vrnem. Deli, koliko kruga možeš izroniš ovdje? Kad izroni? Da. Da tamo i nazad. Ne, brate, kreneš od tam,